Zdravo, dragi gledalci. Dobrodošli u 7. epizodu podcasta Novog magazina pod nazivom Napuštanje uglja na Zapadnom Balkanu. Moje ime je Damir Izdarević i ja ću i danas biti vaš voditelj. A moja današnja gošća biće Jelena Stojković-Terzić, docentkinja Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koja radi na katedri za elektroenergetske sisteme. Od nje ćemo danas nešto više čuti i naučiti o konceptu 5D energetske tranzicije, koji podrazumeva dekarbonizaciju, diversifikaciju, decentralizaciju, digitalizaciju i demokratizaciju, kao i samoj ulozi prozjumera u njoj. Dodatno, pričaše nam nešto više i o neophodnim inovacijama za sprovođenje energetske tranzicije. Snimanje podcasta podržano je od strane Fondacije za otvoreno društvo Zapadni Balkan i možete ga gledati na našem YouTube kanalu. Dodatno, dostupan je i na ostalim podcast platformama poput Spotify-a, Deezera i Apple podcasta. Na kraju, aktivni smo i na društvenim mrežama poput Instagrama i TikToka i pozivam vas da nas zapratite tu. Nadam se da ćete uživati u današnjoj epizodi. Pozdrav Jelena i dobrodošla u podcast. Možeš li reći gledalcima nešto više o sebi i predstaviti se? Hvala prvo Damire na pozivu. Moje ime je Jelena Stojković-Terzić. Ja sam docentkinja na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu na katedri za elektroenergetske sisteme, što predstavlja i oblast mog interesovanja. Što se tiče neke uže ekspertize, ja se bavim integracijom obnovljivih izvora energije, naročito u kontekstu njihovih efekata na sistem, regulacije frekvencije, zatim fleksibilnost. I pored toga, moje istraživanja obuhvataju i upravljanje potrošnjom i uticaj električnih automobila na elektroenergetski sistem. Hvala ti puno. Pa ništa, u današnjoj epizodi bih počeo sa, hajde da kažemo, jednim pitanjem. Šta je to zapravo energetska tranzicija i šta ona zapravo podrazumeva? To nije samo prelazak na obnovljive izvore energije i izbacivanje uglja, kao što se zove ovaj podcast, nego to podrazumeva jedan čitav niz aktivnosti i mera i on se popularno koristi taj termin 5D energetske tranzicije. Pa šta je zapravo to? Pa 5D, to kad govorimo o energetskoj tranziciji, dosta posebno koriste u 5D prizmu. Prva se naravno odnosi na dekarbonizaciju. To je i osnovni bio cilj energetske tranzicije, da pređemo sa elektrane na fosilna goriva, na obnovljive izvore, odnosno da smanjimo emisiju CO2 i posledično uticaj na klimatske promene. Tako da prvo deo u tom 5D energetske tranzicije odnosi na dekarbonizaciju. Druga stvar je diversifikacija. Diversifikacija, ona se više odnosi da koristimo različite izvore energije, da se ne oslanjamo samo na jedan tip energije, već da se oslanjamo na više tipova, da je to energija sunca, vetra, da su to nuklearne elektrane možda u budućnosti, mislim kod nas, hidropotencijal, biomasa, jer je to jako bitno sa aspekta energetske sigurnosti. Jer na ovaj način, kada imamo više izvora energije, ukoliko nešto ne funkcioniše kako treba, uvek možemo da se oslonimo na neki drugi. Tako da je drugo D se odnosi na diversifikaciju. Treće D se odnosi na decentralizaciju. I to je jako bitan koncept u okviru energetske tranzicije, zato što prelazimo sa sistema koji je centralizovan i koji je bio baziran na malom broju velikih elektrana. To je ono što smo imali u konvencionalnom sistemu. Znači imali smo mali broj, ali velikih termoelektrana i hidroelektrana. Sada prelazimo na mnogo veći broj elektrana koje su svuda prisutne u sistemu, što je korisno i za sistem. Zašto je korisno za sistem? Zato što sada mi imamo elektrane koje su mnogo bliže potrošnji, odnosno imamo proizvodnju na mestu potrošnje. Samim tim mi smanjujemo potrebu da prenosimo energiju sa velikih rastojanja, smanjujemo opterećenje mreže, smanjujemo gubitke, tako da imamo i neke druge koristi od toga. Tako da je to isto jako bitan koncept. Pored decentralizacije imamo digitalizaciju i digitalizacija je bitna zato što sada u okviru elektroenergetskih sistema imamo korišćenje informacionih i komunikacionih tehnologija koje nam omogućavaju da sada imamo mnogo više podataka o mreži, da povećamo observabilnost, samim tim i kontrolabilnost, da koristimo pametnije upravljačke algoritme, da napravimo da naša mreža bude više pametna. Tako da je digitalizacija jako bitan aspekt.
I na kraju 5D, ali ja volim da kažem i najmanje bitno, jeste i ta demokratizacija energije. Da nekako približimo da građani postanu aktivni učesnici u energetskom sistemu i da se oni više pitaju što se tiče energije, same proizvodnje energije. Da, pa znači vidimo da je to prosto energetska tranzicija jedan sveobuhvatan koncept i da pored same dekarbonizacije i digitalizacije kao nekog tehničkog i tehnološkog elementa, tu imamo i demokratizaciju, ali imamo i taj bezbedonosni element koji se obezbeđuje kroz diversifikaciju. Pa možeš li mi kroz sve ovo sad spomenuto opisati koja je ključna razlika između sadašnjeg energetskog sistema koji si spomenula kao ovaj mali broj centralizovanih jedinica i onda se energija raspoređuje preko mreže, sa energetskim sistemom budućnosti kakav bi prema sadašnjim projekcijama trebalo da bude u možda 2050. godini. Koliko je decentralizovan, kako se to obezbeđuje, kakva je uloga digitalizacije i demokratizacije u tome? Mi možemo da kažemo šta su očekivanja. Naravno, projekcije. Šta su očekivanja? Naravno, sa tog centralizovanog pristupa idemo na decentralizovan. To se u Evropi dosta vidi i kod nas počinje da se vidi. Evo, mi smo pre nešto manje od 4 godine kroz zakonsku regulativu prvi put omogućili građanima da postanu, da kažemo, sopstveni energetski heroji i da imaju mogućnost da postanu kupci proizvođači, odnosno prozumeri. Da i pored toga što su krajnji kupci, da mogu i da proizvode električnu energiju. Sada je sa novim izmenama i dopunama zakona otišli smo korak dalje, pa smo definisali i energetske zajednice građana koje omogućavaju ljudima, ne samo ljudima, nego i preduzećima, preduzetnicima, lokalnim samoupravama, javnim ustanovama da se udruže u toj proizvodnji i korišćenju energije. Tako da sa tog aspekta imamo prelazak sa centralizovanih, gde imamo mali broj velikih elektrana, sada veliki broj malih elektrana koji su mnogo približnije izvorima potrošačima, odnosno krajnjim kupcima. Ono što je isto jako bitno da se napomene jeste da taj tradicionalni elektroenergetski sistem, on je bio takav da su potrošači bili apsolutno pasivni. Kad posmatramo elektroenergetski sistem sa tehničkog aspekta, znači mi uvek imamo s jedne strane proizvodnju, s druge strane potrošnju i mrežu koja povezuje proizvodnju i potrošnju. U konvencionalnim sistemima, tradicionalnim elektroenergetskim sistemima, potrošač je bio apsolutno pasivan. Sa, da kažemo, novim ovim sistemima u budućnosti, ono što ćemo sigurno vidjeti jeste da će potrošač da postane mnogo aktivniji i da će on moći da učestvuje na tržištu, da prilagođava svoje isto potrebe, kakve su uslovi u sistemu. Da objasnim isto koncept što je jako bitno. U elektroenergetskom sistemu ono što je značajno jeste da proizvodnja i potrošnja moraju u svakom trenutku da budu izjednačene. Kad smo imali konvencionalni sistem, stari sistem, mi smo imali potrošača koji je se ponašao kako je hteo. Međutim, ono što, da bi uspostavili taj bilans između proizvodnje i potrošnje, mi smo menjali proizvodnju. I to smo mogli da radimo zato što smo imali upravljive proizvodne jedinice, termoelektrane i hidroelektrane. Međutim, sada, kako ćemo imati sve više obnovljivih, a problem sa obnovljivima što su neupravljivi ili jako teško upravljivi, mi varijabilni, mi balans između proizvodnje i potrošnje ne možemo tako lako da uspostavimo, barem na strani proizvodnje. I onda se sada prebacujemo na strani potrošnje, tako da ćemo upravljanjem potrošnjom u stvari omogućiti da izjednačimo proizvodnju i potrošnju u svakom trenutku. Tako da potrošnja je ta koja će da bude mnogo više aktivna u celom tom procesu. Super što si spomenula i potrošnju. Na koji način bi se upravljalo potrošnjom u tom nekom, da kažem, idealnom smislu? Šta to podrazumeva pre svega? Da li je to da trošim struju na intenzivnije stvari, na zagrevanje vode, na primer, u određenim satima ili kako? Ono što moram da kažem da upravljanje potrošnjom nije ništa novo. I mi već radimo upravljanje potrošnjom. Kako radimo? Mi radimo, recimo konkretno u Srbiji, i to već postoji 10 godina unazad, mi radimo kroz dvotarifni sistem. Dvotarifni sistem je kod nas bio uveden sa namerom, kad se posmatra dijagram potrošnje,
tokom dana mi smo imali veću potrošnju, tokom noći smo imali manju potrošnju. U takvom konvencionalnom sistemu gde su postavili termoelektrane i hidroelektrane, takav profil potrošnje, pošto moramo da uvek proizvodnje i potrošnje imamo izjednačeno u svakom trenutku, traži da mi isključimo nekad termoelektrane tokom noći, jer jednostavno nismo imali potrošnju koja će da iskoristi tu električnu energiju. Ili da smanjimo na neki minimum. Sam taj proces gašenja i ponovog stavljanja u pogon termoelektrana je znao da bude jako tehnički izazovan i ne samo tehnički, nego i vremenski. Jer neke termoelektrane potrebno je da par sati budu van pogona da bi bile u pogonu, isto takođe znači imaju vreme koje je potrebno da budu i u pogonu i van pogona i finansijski je isto jako zahtevno i onda se sistemu više isplatilo da on te termoelektrane ne stavlja tokom noći van pogona, već da ih ostavi na mreži, da oni proizvode neku električnu energiju. Međutim, da bi proizvodili treba da postoji potrošnja koja to mora da mečira. I ono što su oni osmislili, to nije Srbija osmislila, to postoji u svetu, jeste da se napravi dvotarifni sistem gde će cena električne energije u toj drugoj noćnoj tarifi da bude niska, sa namerom da motiviše potrošače da oni koriste više električne energije tokom noći. I da na taj način oni imaju uštedu, što se tiče računa za električnu energiju, a sa druge strane sistem isto profitira jer on ne mora da gasi i da ponovo stavlja u pogon termoelektrane, što je finansijski i vremenski jako izazovno. I oni su omogućili tako da indirektno kroz te tarifne mehanizme da upravljaju potrošnjom, odnosno da motivišu potrošače. Kroz tarifne mehanizme može i sada da se radi, s tim što ovaj dvotarifni sistem koji je bio napravljen za konvencionalni elektroenergetski sistem sada ne može baš da funkcioniše, zato što sada je nama u stvari dostupnost električne energije okrenuta prema tome koliko imamo solara i vetra. Ako govorimo o nekom elektroenergetskom sistemu u kojem je stepen integracije obnovljivih jako veliki, recimo u Nemačkoj ili Danskoj, kod njih onda dostupnost električne energije zavisi od dostupnosti vetra i sunca. I onda bi trebalo da se pravi tarifni sistem koji tako može da oponaša i da cene budu veće kada nemamo sunca i vetra, da budu manje i na taj način da motiviše ljude da koriste energiju kada je ona dostupna. To je indirektno. Ono što postoji jeste i da se radi direktno, da se napravi odgovarajući algoritmi koji će omogućiti ljudima da, recimo u domaćinstvu neke pametne kuće, da oni koriste, da uključuju odgovarajuće aparate, nekad ne samostalno, da prate cenu na tržištu, nego da to algoritam radi za njih. I to pre svega naravno za uređaje koje nisu, mislim ako hoću da gledam televizor sada, gledat ću ga sada, ali da li moram da uključim veš mašinu baš u tom trenutku ili ne, ili mašinu za sudove, algoritam može to da odluči u zavisnosti kada je to povoljno. Tako da ću ja kao korisnik imati uštedu u računu, ja ću da koristim električnu energiju kada je ona jeftina, a sistem će isto imati benefit jer će taj bilans između proizvodnje i potrošnje da bude uspostavljen. Odlično si ovo objasnila. Sad, moje sledeće pitanje jeste kakva je u svemu tome uloga demokratizacije, odnosno uloga prozumera i energetskih zadruga, odnosno energetske zajednice, kako ih već ljudi zovemo, da su to malo dva različita koncepta. I šta to znači uopšte? Kakav je, na primjer, da kažem, moj lični benefit od toga što ću biti prozumer ili što ću se učlaniti u energetsku zadrugu, kooperativu ili u neku zajednicu energetsku sa drugim građanima? Pa, kada govorim o benefitu, kod nas je uvijek najzastupljeniji finansijski benefit. Tako da, kada neko postane prozumer, ili kako je to kod nas u regulativi definisano kao kupac-proizvođač, ja verujem da je prva i osnovna motivacija da se smanji račun za električnu energiju. Zato što će deo električne energije da se dobije iz tih solarnih sistema, a manji deo ili uopšte nikakav deo da se dobije iz mreže, tako da se smanjuje račun za električnu energiju i ta investicija može da se otplati posle par godina. Ono što je izazov kod nas, ja verujem ne samo u Srbiji, već i u regionu, jeste što je kod nas subvencionisana cena električne energije.
što, da kažem, nepopularno kažem da je niska, da bi dobila osuda, ali je subvencionisana. I na taj način ne postoji velika motivacija ljudi da ulažu u ovakve sisteme, jer oni zahtevaju neku finansijsku investiciju na početku. To se najviše isplati domaćinstvima koji imaju veliku potrošnju. Znači, domaćinstva koja prelaze u crvenu zonu sigurno im se isplati, čak i ono na kraju plave zone im se isplati, mogu da otplate investiciju posle par godina. Međutim, prosečno domaćinstvo, kojih ima najviše, koje troši recimo oko tih 350 kWh mesečno, nešto manje, možda 330, ali neka bude 350 kWh mesečno, njemu da postavi solarnu elektranu koja zadovoljava njegove potrebe, period otplate investicije preko 10 godina. Što je jako dug period i zbog toga ta finansijska motivacija izostaje. Za veće potrošače, naročito za industriju, motivacija postoji i osnovna je finansijska, ali pored toga ne mora da bude samo ekonomski, može da bude i ekološko, zato što na taj način mi smanjujemo udeo uglja u proizvodnji električne energije, smanjujemo emisiju štetnih gasova, što je jako bitno, jer kod nas termoelektrane jesu veliki uzročnik, veliki emiter štetnih gasova, ne samo CO2, nego i gasovi i čestice koje utiču na zdravlje, ali jesu veliki problem individualno ložišta. Koliko uopšte bi koštalo za prosečno domaćinstvo da podmiri donekle sve potrebe? Znači, ne full 350 kWh koje si spomenula mesečno, nego u određenom procentu. Koliko bi koštala ta kapitalna investicija na početku? Što se tiče subvencija, one postoje kod nas i to postoje već par godina. Opštine u saradnji sa ministarstvom dodeljuju i pokrivaju deo troškova. To varira, može da bude od 50%, a mogu da bude čak i u nekim za energetsko ugrožena domaćinstva, može čak i veći iznos investicije da bude pokriven iz nepovratnih grantova, odnosno subvencija. Tako da postoji podrška države sa te strane. Znači, naravno, možda u nekim treba doći do tih subvencija, možda neke opštine i ne daju, ali nije da ne postoji. Tako da postoji svest da treba na neki način da se obezbedi i ta finansijska pomoć, da se motivišu ljudi da ulažu. Ono što ja znam kao podatak jeste da trenutno da je cena sistema se računa kao, mislim, većina izvođača radova računa u opsegu tako 2000 plus 2000 evra fiksno plus 500 evra po kilovatu. Što znači ukoliko želite da imate sistem od 3 kilovata, koji bi recimo bio dovoljan za tako neko prosečno domaćinstvo, to treba da se proračuna, na pamet ne znam, trebalo bi vam početna investicija oko 3500 eura. Tako nešto, 3500 eura. Naravno, to već za 6 meseci može da se promeni ova cena. Ono što je sigurno jeste da cena solarne tehnologije opada. U zadnjih 10 godina je opala preko 90%. Ja volim često da koristim kao primer. Kada sam ja studirala, što je bilo jedno pre 15 godina, mi smo učili da je kilovat sat proizveden iz solarne elektrane skup i da nije toliko što se tiče troškova jeftin kao recimo iz termoelektrane. Ono što imamo, a sada je kilovat sat iz solarne elektrane ubedljivo najjeftiniji. Cena tehnologije je pala i očekuje se da će padati još. Tehnologija se unapređuje, efikasnost tih panela se unapređuje, potrebno je manje materijala za panele, tako da svakako tehnologija napreduje i bit će bolje ne samo za panele, isto i za baterije je slična situacija. Odlično. Ajde samo da ostanemo u polju demokratizacije pa ćemo preći posle na baterije. A šta radimo tu sa tim energetskim kooperativama i zajednicama? Koji bi tu benefit konkretan, na primjer ja želim da se učlanim i da osnujem sa drugarima jednu energetsku zadrugu. Koji bi tu moj benefit bio konkretno i šta to uopšte znači i predstavlja? Pa zadruge ne znam da li su definisane kod nas u regulativi, znam da su zajednice sada definisane,
a tu zadruga i zajednica ima razlike, da. Zajednica je jako lep mehanizam koji omogućava to građansko učešće u proizvodnje, da se ograničimo na proizvodnju obnovljive energije i on je značajan naročito za ljude koji su ograničeni sa neke strane da učestvuju. Recimo, ograničeni što se tiče finansija, pa ne mogu da ulože koliko treba, imaju samo ograničeno, a ipak žele da učestvuju u energetskoj tranziciji i da ulože neka svoja sredstva ili su, ne znam, podstanari pa ne mogu da instaliraju na sopstvenom objektu ili iz te stambene zajednice. Kod nas su isto, što se tiče statusa kupca proizvođača, jako problematične. Trenutno imamo samo 4 i to onako ne funkcioniše baš kako treba. Tako da kroz ovaj koncept postoji mogućnost da ljudi koji generalno ne bi imali mogućnost da budu sami kupci proizvođači, da se udruže, da neko da krov, a da drugi dobijaju, da neko da investiciju, neko da ekspertizu i da se ubiru plodovi zajednički. Aha, znači da je samo prosto proširenje da kažemo, i zajedničko učešće ljudi. Sad, mene zanima još jedno, koja je razlika između kupca proizvođača i aktivnog kupca? Jer ako se ne varam, ovim izmenama i dopuna zakona o energetici i taj koncept je uveden po prvi put kod nas. Sad, ne znam koliko je to dobro definisano i odrađeno, ali šta predstavlja koncept aktivnog kupca i koja je ključna razlika između njega i kupca proizvođača? Da, pa aktivni kupac, to je sada, da kažemo, novi pravni institut koji je uveden. Pravo funkcioništenje kako će stvarno, to će da bude preciznije definisano, ja verujem, kroz podzakonske akte i određene uredbe. Ali ono što je osnovno jeste da aktivni kupac sada u odnosu na kupce proizvođača može da ima veće kapacitete, jer po sadašnjoj regulativi kupac proizvođač je mogao da bude do 10,8 kW za domaćinstva i verujem do 400 za industriju. To ograničenje ne postoji za aktivne kupce, dosta je veće, tako da oni dobijaju veće mogućnosti, ali i veće obaveze. Tako da to paralelno dolazi sa tim. Aktivni kupci mogu, to su opet krajnji kupci, oni mogu pojedinačno ili u grupi da se udruže i da učestvuju u proizvodnji ili skladištenju električne energije, da višak energije prodaju na tržištu, da li kroz agregatore ili kroz na neki način kroz neke druge entitete, da to plasiraju i da zarade. Dok što se tiče kupca proizvođača, kupac proizvođač, on ne može da zarađuje trenutno kada govorimo o neto merenju, ako govorimo za domaćinstva, on može samo da ima uštede, ali ne može da ima neki dodatan prihod. I u pravnom smislu? Da. Zato što kod nas je, što se tiče kupca proizvođača, recimo za domaćinstva, i taj koncept neto merenja, nama je obračunski period od 1. aprila do 31. marta sledeće godine. Višak energije koji proizvedemo, koji ne iskoristimo u toku tog obračunskog perioda, mi dajemo snabdevaču za džabe, sistemu za džabe. Tako da nemamo nikakvu finansijsku nadoknadu ukoliko proizvedemo više energije nego što potrošimo. Aha, jasno. Pa ništa, sad što se tiče samog izgleda energetskog sistema u 2050. godini, koliko i sama decentralizacija, demokratizacija, ali i dekarbonizacija, odnosno da kažemo integracija obnovljivih i varijabilnih izvora u velikoj meri može uticati na samu stabilnost mreža. Često to upravo čujemo da su to jedne od ključnih i glavnih kritika samo koncepta energetske tranzicije, da prosto ljudi dođu i kažu mi nemamo stabilnost, to su varijabilni izvori, ne možemo bez takozvanog base load energije, ne možemo bez toga, naši sistemi su usklađeni ovako na ovaj način. Pa koje je rešenje za balansiranje, kako bi se reklo, intermitentnosti ili varijabilnosti obnovljivih izvora energije? Da, pa rešenje je uvećanje fleksibilnosti, to svakako. I to je izazov koji integracija obnovljivih izvora donosi. Ono što, u kontekstu stabilnosti, konkretno frekvencijske stabilnosti,
Ono što je problem kod obnovljivih izvora, da kažem problem, izazov. Izvini, da objasnimo gledalcima šta je frekvencijska stabilnost. Aha, ovako. Frekvencija, prvo da objasnimo šta je frekvencija. Znači, frekvencija je jedan pokazatelj, jedna veličina u sistemu koja u stvari je pokazatelj koliko je proizvodnja i potrošnja u sistemu izjednačena. Ono što mi znamo, eto to verujem, frekvencija kod nas u sistemu je 50 Hz i kada je 50 Hz, nama su potrošnje i proizvodnje izjednačene. Sada kako može da se promeni ta vrednost? Ukoliko proizvodnja je veća od potrošnje u nekom trenutku, onda frekvencija ide iznad 50 Hz. Ali ukoliko je potrošnja veća od proizvodnje, onda frekvencija ide ispod 50 Hz. I ono što je jako bitno za sistem, i to je dužnost operatora prenosnog sistema, jeste da on održava frekvenciju jako uskim granicama. Znači, ne može frekvencija da ode na 40 Hz. Znači, to je 50 plus minus, recimo, ajde da kažemo do 200 mHz može da ide, jer ako ide preko izvan toga, mogu da dođe do sloma frekvencije, do velikih drugih problema, do isključivanja potrošača, čak i do raspada sistema, delimičnog ili potpunog. Tako da je jako bitno da u sistemu mi imamo izjednačenu proizvodnju i potrošnju i to znamo prema frekvenciji. Kada nešto ne valja, frekvencija ide van, se menja. Kao jedan od resursa koje smo mi koristili za regulaciju frekvencije jeste to su te proizvodne jedinice sinhroni generatori koji su unosili inerciju u sistem. Sad opet šta je to inercija? Možete to ovako da posmatrate. Sad ja ne znam da će da bude dobro poređenje. Konvencionalni sistem koji je imao mali broj tih velikih elektrana, koje su imale sinhrone generatore, koji su bili direktno priključeni na sistem, mogu se posmatrati kao neki jedan veliki kamion. Da kažemo veliki kamion koji se kreće putem. Sistem koji ima veliki broj obnovljivih izvora energije, oni nisu na mrežu povezani direktno, nego su povezani preko uređaja energetske elektronike. Tako da oni ne doprinose ili mogu jako malo da doprinose inerciji sistema. Što znači, kada sad mi menjamo elektrane na ugalj sa našim obnovljivima, mi od ovog kamiona velikog, masivnog, pravimo neki manji automobil. Fiće, može. Da. I sada, to je super. Znači, kada je normalni radni režim, mislim, mi možemo i sa fićom da stignemo od tačke A do tačke B. S tim što to je kada su normalni uslovi rada. Znači, kada sve funkcioniše kako treba, i kamion i taj manji auto će stići do destinacije. Međutim, problem nastaje kad dođe do poremeća. Poremeće može da bude ili ispad neke elektrane, ispad nekog voda, naglo uključenje potrošnje. To je isto kao da stavite na put jedan veliki kamen. I sada, ili eto, neki ovako. Kamion će verovatno proći kroz taj kamen, možda će malo da se zadrma i neće ništa da se desi, nastavit će svoj put, što znači da on je jako robusan što se tiče toga inertanje, a mali automobil može da završi u jarku. Tako da to je taj problem velike i male inercije, jer inercija je jako bitna jer ona na neki način i definiše koliko je sistem robustan i može da izdrži poremećaj. Sad ja ne znam da li sam najbolje napravila komparaciju. Ja mislim da si odlično napravila komparaciju. I upravo tu dolazimo, mene zanimaju sad i konkretni načini za, da kažemo, balansiranje. Da li su to baterije, da li su to hidroakumulacije i reverzibilne pumpe. Koje različite tehnologije postoje za to i dokle smo stigli s njima? Jer znamo da pre 10-15 godina ljudi su bili dosta skeptični u vezi samog razvoja baterija i same tehnologije baterija. Danas već imamo električna vozila koje idu na baterije, imaćemo i solarnu elektranu koja će biti samobalansirajuća sa baterijama u narednih par godina. Tako da dokle smo stigli s tim i šta sve postoji? Koje različite tehnike i tehnologije postoje da bi se upravo smanjila varijabilnost i u sistema? Ono što mogu da kažem je da se dosta radi na tome i da se dosta napredovalo. Ono što je prepoznato jeste da integracija obnovljivih donosi izazove, baš zbog toga zato što su oni nepredvidivi i varijabilni, i da kao jedno rješenje jeste da se poveća fleksibilnost sistema, da on
postane više adaptiran na sve te promene koje mogu da dođu. Ranije su promene dolazile samo sa strane potrošnje, a sada imamo i sa strane proizvodnje i to mogu da budu mnogo veće. Tako da sistem mora da bude fleksibilniji, da se lakše prilagodi. Jer naravno postoje više načina da se poveća fleksibilnost sistema. Jedan jeste i kroz to skladištenje energije. Kod nas se pomenju baterije i oni će svakako da budu još više zastupljene zato što se očekuje da će cena tehnologije da pada ako se prati trend do sada za razvoj drugih tehnologija. Međutim, nisu baterije jedine za skladištenje. Možemo da koristimo različita mehanička skladištenja, zamajce, gravitacione skladištenja, reverzibilne hidroelektrane. To je jako bitan resurs i naročito značajan. I ono što treba da se razdvoji jeste da fleksibilnost ima tačno i ono vremensku dekompoziciju. To znači da neki uređaj za skladištenje će biti bolji za neke kraće intervale, a neki će biti za neke duže intervale, sve zavisnosti šta je nama potrebno. Baterije su jako dobre za neke kraće intervale kad su te promene u manjim vremenskim intervalima, a neke druge su za neke druge stvari. Tako da to jeste jedan od mehanizama. Postoji još, znači postoji više mehanizma za povećanje fleksibilnosti i modernizacija mreže je jedan od načina da se poveća fleksibilnost, jer na taj način mi možemo efikasnije, prvo da imamo observabilnost i kontrolabilnost, da efikasnije vodimo sistem i da koristimo i napredne algoritme, upravljačke algoritme, tako da ima više načina. Odlično. A šta bi koristili na duži rok? Na duži rok... Što se tiče koliko nam je potrebna neko skladištenje energije za duže vremenske intervale, izvini to. Da. Pa što se tiče skladištenja, mislim sad opet koliki je to duži rok. Skladištenje mi možemo da uvek da imamo i više, ali to i više košta što se tiče kapaciteta. Uvek više nam koriste neke elektrane koje je isto jako značajno, zato se dosta govori i toj baznoj energiji koje skladištenje možda ne može da obezbedi ako imamo deficit energije na nekom većem vremenskom intervalu, jer bi to značilo da imamo skladištenje koje je jako veće kapaciteta, što opet nije ekonomski opravdano. I to jeste rešenje. Sad, šta će da budu to bazni kapaciteti? Da će to da bude nuklearne elektrane, male modularne ili će nešto drugo, da će to da bude neke nove tehnologije, možda vodonik, pa da li možda povezivanje više sektora, elektroenergetskog, toplotnog, gasnog, to isto može da pruži neki nivo fleksibilnosti, neki nivo rezerve. Sve to predmet studija i treba to pažljivo izabrati. Dokle smo što se tiče razvoja tehnologije vodonika? Meni je to uvek jako zanimljiva tema i pomalo i kontroverzna u nekom smislu, jer postoje različiti naučni članci i mišljenja eksperata o samoj toj temi, od zapremine vodonika do njegove zapaljive prirode, hemijskog sastava, ali i samu performansa kao energenta. Dokle smo, u kojim sektorima se on može najviše upotrebljavati? Da li baš u energetskom sektoru ili u transportnom? I dokle smo možda stigli s njim? I da li ima izglednu budućnost uskoro? Da, pa ja verujem da odgovor isto nije jednoznačan. Stigli smo, dosta smo napredovali. Što se tiče, vodonik je obećavajuća tehnologija, ali to što nešto je obećavajuće ima potencijal ne znači da će stvarno da se ispostavi da ima stvarnu vrednost kroz nekoliko godina. Danas je i dalje to tehnologija koja, barem što se tiče skladišta, da kažemo, konverzije i tipa skladištene, kad imamo viškove da elektrolizom proizvodimo vodonik, pa posle koristimo to da proizvodimo električnu energiju kada nam treba. To i dalje, ja verujem da nije ni tehnološki, a da nije ni ekonomski isplativo, ali to ne znači da neće biti kroz 5 ili 10 godina. U elektroenergetici nisam sigurna koliko sada ovom, da kažem, kraćem vremenskom intervalu može da da neki doprinos.
U nekim drugim industrijama verujem da može, u transportu, u industrijama koje koriste neka druga goriva, ja verujem da tu može da da veći doprinos, da kažem, u bližoj budućnosti nego što je to... U energetski intenzivnim industrijama. Da. Nego što je to baš za elektroenergetiku, za elektroenergetski sistem, kroz ovaj koncept da se elektrolizom dobija vodonik, pa da se posle koriste mehanizmi da se tog vodonika dobije električna energija. Mislim da je to i dalje malo vremenski dalje od nas. Znači, mislim, bitno je reći ovo i za gledaoce, jer znači, ni tehnička rešenja nisu idealna, ali uvek tu imamo 2 stupnja u inovacijama, da kažemo. Prvo ide tehničko-tehnološka i onda tek ide cenovno, odnosno ekonomska, jer neka tehnologija možda radi, ali prosto nije ekonomski isplativa za korišćenje, nije rentabilna i onda se ni ne primenjuje, kao što je bio slučaj sa baterijama godinama i sa solarnim panelima. Oni postoje već, ja mislim, 50 godina, ali tek su u poslednjih 10-ak, 15-ak, 20-ak postali isplativi. Što se tiče samih inovacija u proizvodnji, pričala si da je cena solarnih panela znatno pada, jer se koristi znatno manje količine materijala. Kako je slučaj sa vetroturbinama? Pa sličan, doduše sporije. Ja verujem da zadnjih 10 godina da je cena pala oko 80%, što je isto značajno. Tu se radi na efikasnosti, bolje su tehnologije, sad se prave i veće turbine, i onda je to ekonomija veličine uvek prisutna, što je nešto veće, verovatno je onda cena po jedinici ili po kilovatu ili kilovat-času manja, tako da tu postoji napredak. Dobro. Ono što bih ja sledeći pitao jeste šta ti vidiš kao ključne prepreke za energetsku tranziciju ajde da kažem, u narednoj budućnosti, da te ne ograničavam vremenski, da ne bude kao pitanje na intervju gde vidiš sebe za 5 godina, nego šta ti vidiš kao ključne izazove za to? Pa, ja sam inženjer, ja to dosta posmatram tehnički i nekako što se tiče tehnologije, ja ne vidim da će to da bude ograničenje. Znači da mislim da će inženjeri da odrade svoj posao. Nadamo se. Da, jer energetska tranzicija nije samo tranzicija tehnologije, već je to mnogo širi koncept, to je tranzicija društva. Tako da ne treba samo posmatrati taj tehnički aspekt, nego i širu sliku i politički, i geopolitički, i pravni, regulatorni, ekonomski, a na kraju i socijalni, taj društveni aspekt. Tako da što se tiče izazova, ja bih rekla da za Srbiju i generalno za naš region, verujem da je veliki izazov isto i ekonomski deo, jer energetska tranzicija košta i to treba da se obezbedi finansiranje. Nama je s jedne strane to finansiranje ograničeno u odnosu na druge zemlje Evropske unije, jer oni imaju pristup fondovima koje mi nemamo. Tako da finansiranje koje posljedično i definiše i bankabilnost nekih projekata i to verujem da zna da bude izazov. I naravno, opet je to i politička i regulatorna stvar. Mislim da je Srbija u ove prošle godine uradila dobre stvari, doneli smo strateške dokumente, doneli smo strategiju razvoja energetike, doneli smo integrisani nacionalni energetski klimatski plan, što je jako bitno jer smo na neki način definisali ciljeve. Sad što se tiče put do tog cilja, to ćemo da se dogovorimo, da vidjet ćemo kako ćemo doći do tih ciljeva, ali to je svakako prvi korak. I to je jako bitno da se naglasi, ali ne treba zanemariti i tu socijalnu komponentu, tu društvenu, kako i ne naterati, kako motivisati građane da postanu deo te tranzicije i kako mogu da doprinesu da oni budu glavni akteri toga, jer na kraju i oni treba najviše da imaju benefite toga. Sviđa mi se ova poslednja rečenica, mislim da je savršena za jednu vrstu zaključka. Znači, šta bi na kraju ti poručila građanima i gledalcima? Da li je to upravo to? Da se uključu u energetsku tranziciju, da se zainteresuju i da preuzmu stvar u svoje ruke? Pa,
Između ostalog, da, ali naravno treba podrška, nije sve na građanima, treba podrška i sistema. Ja bih voljela da zaključim, da istaknem da je energetska tranzicija, da to nije toliko vezano za tehnologije, znači za tehnički aspekt, već je to jedna tranzicija društva i da od toga društvo treba da ima najveći benefit, da uloga sistema jeste da motiviše ljude da se aktivno uključe i da postanu nosioci te tranzicije. To je svakako, ne mogu kažem građani treba, ali treba i sistem da to maksimalno olakša. Pa da, i od ozgo na gore i od ozgo na dole. Tako je. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala tebi na pozivu.